Pozdrav, danas igramo Agar Rio i krećemo ljudi, idemo danas da nabijemo masu, znači preveliku. Znači samo da nas ne pojedu na početku i bit će sve ekstra dok se malo najedemo s ovim. Ajde, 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 skuplje, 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 što više to bolje. 25, 30 skor tek sad. Ima mi da bijemo masu samo tako. Ajde, gdje su još ovi kružići? Skupljaj, skupljaj, skupljaj. Gdje ćeš ti? Gdje ćeš ti na mene? Pomeri se, pomeri se, pomeri se. Beži, beži. Dobre, kako ti znaš kad ti ja kažem da se bojaš? Uj, koliki si, majko mila. Ko je on na redu? Ubro, nije ne ušao ni u top 10. Ja sam mislio on u top 10 nije. Ekstra, ekstra. Mi će, znam, ako uspijemo da uđemo u top 10, treba ćemo da stavimo masu. Ali vidjet ćemo. Probat ćemo što više možemo. No, što veći. Znači, posle samo da jedemo. Samo jedemo posle. Ajde, ajde, ajde. Gde su vi malci? Malci mi sad treba da nabijem što veću masu. Uf, evo ga ovaj Amerikanac. Mogu nove da krenem. Na Mars mogu krenem. Dođu, dođu, dođu. Jeho, što me zajeba. Zajeba me čovjek. A tebe? I tebe mogu. Kako došlo? Kako ovo najviše volim. Već smo onako. Kako treba. To, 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 tepe, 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 ne, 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 njega da poješ, to kako mi ostavi lepo čovjek. Znači, kao da je znao da ću ja da ga poješ. Idemo, idemo dalje, znači, sve smo veći i veći, sve više jedemo, jedemo, to, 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 jo, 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 a tebe ću da pojao, ne mogu da čekam više. Ne mogu da te čekam, kako sam ga pojao, doktorski sam ga pojao, kako nam ni govori, tako smo ga i pojeli. Znači, to, to, to. Ne, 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 nemoj da mi baguješ, nemoj da mi baguješ sad, nemoj da mi baguješ sad kad sam ga lepo pojao. Ne, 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 dođi ti Germany, dođi ti ja pokažem tebi 3 metri za neba. Aj sad se spoji, spoji se, spoji. Gde si pošao bre, gde ćeš na mene bre, slepče. Gde ćeš me, to, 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 ti, ti si odsutan, taj mi treba. Kako će sad dobiti, dobro, dođi ovo, kada ga pojedem. To, mališa, tijelo mi treba, ajde sad se spojite lepo, ljudski, onako ko treba, ajde, ajde, vidi ga ovaj šta radi, ajde, šta radiš, samo se pitam, pa šta radiš, da li si normalno, da li si normalno, kako ću, jao, ne, ne, neću jurim ovog, neću jura oni tu masu, a ja jurim ove, ovde, ajde, upadni, ne, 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 to, ajde sad, ajde sad, ajde sad dođi na mene, ajde te vidim, pa ajde dođi pojedi me, dođi vamo. Ajde ti ti ti, ovo mogu da pogodim i da ga pojedem, to je to, to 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 to, što više to bolje, ajde ajde ajde, ajde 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 sad, sad ga pojedi, sad sad sad, sad ga pojedi, to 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 je, to je moj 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 moj, jao ne mogu, vaj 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 veći, znači pustit ću ga sad, to to, sad ovde, jao to, ti si gotov. Pečen si, pečen si, pečen si, pečen si samo. A ne, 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 ne. Bežemo mi na gore. Bežemo mi na gore. Ajde, pa to. Jao, kako je sam ušao usta, znači. Nisam ga, znači, naterao sam još. Ovako. Idemo mi da bijemo još. Ajde, ajde. To, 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 dođi, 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 to. Pojedi ga sad. Pojedi ga, bre, najedi se, čoveče. Ajde, jurim ove dole. Ajde sad, dođi, dođi, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam, gdje će, gdje će, gdje će baš, gdje će baš, gdje će baš, juri ga, juri ga, juri ga, on je naš, on je naš, on je naš, sad kad mi ovaj dođe, jao, malo mi secka, ne znam što, znači, ali dobro, ja mislim da mi neće to ništa remetiti, da postanem što veći, nešto internet zajebava, ne znam što, šta mu je sad, sad morao baš da zbavao do malo pre, znači bio ekstra. Sad počeo da zbavao nešto, to, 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 boss nastani. Jao, kako mi prođe. Jao, kako mi prođeš, jao, kako bi te sad. Ajde, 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 naleti, naleti, to, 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 sad kad pustim. Kad pustim, jao, kako ovo volim. Kidanje, znači. Ajde, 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 taraj, taraj, beži, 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 što pre, beži, beži, što stao ovaj ovde. Sad hvata ove male, pa da. Znači ovaj što treba se radi. Jao, sad ako se ovdje ne probušim, ništa nisam morao, beži bre. Što mi seckaš? Što mi seckaš, samo se pitan. Ajde, ajde, jao, ajde sad. Ti, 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 pa ti, ti mi trebaš. Mogu, samo kad se spojim, mogu da rešetam, ovako nikako. Figove Justin Bieber, ko se potpisa da Bog da crko tako? Ne.
Ne, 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 biberu, beži. Beži, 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 bre. Žibe, bre, od mene, bre. Slepče, ti ćeš na mene. Uš, u pizdu, materinu. To, ti si gotov. To ću vam. Samo još malo mu se približim. Samo, još malo mu se približim. To, i odme bik, ovaj. Dođe, dođe. O, begaj, begaj, ne, da mi pojedeš tog malog, ne, da mi pojedeš tog malog, ne, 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 ne. Ne malog da diraš, ne. Ne, ne diraj malog da te ne polomi. Ajde vam, da imamo, sad ću da ja gurnu. Ajde, ajde, ajde. To, ajde sad pojedi njega, pojedi njega, pojedi njega. A, ne, ne, dođi, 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 ja moram se poverim sad. Jo, kako, de sad, de sad, de sad. Dođi vam, to, to, to. Jo, što mi pojede ovog malog, jao, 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 jao. Uf, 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 evo su ove kuglice, puni se sad. Puni se, puni se. Ajde sad. Jao, ne. A, mora ti bedi. Sad se rasvorio mnogo, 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 ovako se pljusne ovaj. Pojede me, pojede me, ne, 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 ne. Tako je, tako je, tako je. Ajde, spajte se, spužit će se više, jao. Spajajte se, bre. Klošari bre, spajajte se bre, ajde, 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 ajde. U, kad se ovako dva sata ne možeš spajati, znači, užas. Ajde, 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 spojite se. Ajde, jedi, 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 jedi. A niko ne može pojedi ovog. To sam ja, za to sam ja zadužen. Idemo, uuuuhuhuhu. Ajde, dalje, dalje, dalje. Au, gdje će ovaj zeleni majko mila. Gdje ćeš ti? Gdje ćeš ti? Dođi ti. Dođi ti, Norvežanin. Dođi vam ti pokažem. Uj, gdje ćeš sad ti? Gdje ćeš sad ti? Gdje ćeš? Uuu, što ovaj baci se? Zašto bacaš se? Ajde ti da badneš. To. Kako ovako volim, znači da jedem, znači to je čudo. Čudo. Ajde, idemo, idemo, idemo dalje, idemo dalje. Ajde, uuu, kako bi sad of... Vidiš šta rade vi? Vidi da li su normalni? Što oni se malo veći? Haha, kako ih čovjek navuku, znači doktorski. A, pa nisam ja šunta, beži bre od mene. Jao, pa vidim ja šta ti radiš, koju ti taktiku imaš. Slepče. Beži bre. Hoću, hoću, sutra malo da uđem. Da uzem masu. Uzim, uzim, uđi, uđi, uđi. Jao, pa gdje ćete vi? Gdje ćeš, gdje ćeš na mene bre, gdje ćeš na mene? Beži, beži, beži. Ne, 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 ne. Ne, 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 mene, ne. Ne na mene, to, daj masu. Ljudi, u top 10 smo ušli, znači 9 smo, idemo da kidamo sad još. Znači, presjetio sam ljudi što smo toliko dostigli. Ali možemo još više. Tako da idemo, aj sad se spoji. E, gledaj sad šta se radi. To se ovako radi. Osmi, osmi, šta da kažem? Šta da kažem, znači sad sam ga izdominirao. Ajde polako, sad sad treba se spoji, pa kad krenemo da jedemo, neće se sustavimo. Idemo, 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 dođi, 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 dođi ti. Dođi, dođi. Ljudi, poruka, jebi ga, šta radim? Ajde, dođi, dođi, dođi sad. Dođi, dođi. Ajde, ajde, sad se spoji, molim te. Molim te se spoji. Znači, molim te se spoji sad. Sad se, ajde, spoji se više, znači, ne daj Bože. Sad kad mi treba da jedem, ti se ne spoji. Opa, sedmi smo, to to, padajte s tebe. Šesti, idemo, idemo, mi na kraju ću da guramo do keca, ali mislim da nema šanse do keca. Dođemo. Da imamo da možemo i u top 5 da uđemo. Sad ćemo da vidimo. Ajde, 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 sad kidej, sad kidej, sad kidej. Pali smo sad sedmicu, šesticu ponovo, kako se ovo časku tabela pomera. Ajde, samo se spoji više. Jao, ti. Jao, što se sad ne spoji, nego neću, sad mogu. Mislim da mogu da pojedem, ali neću. Skuplji ti mali, to, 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 samo ću kažem, samo tako, samo tako. To, to volim, samo tako, ajde sad, ajde, ajde. Sad, sad, sad se gotovi. Samo da prođem ovdje da ne bi se pobušio, ja. Sad ovako, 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 ispravi, ispravi, ispravi. Ajde, ajde, pomerite se malo ovom. Što su sad brzi, ne mogu. Nema šanse, nema šanse. Što smo pali, sad smo osmi. Ajde, dođi, dođi, dođi. Vidio već što počeo da jedu. Dođi, dođi se kod mene. Good dog. Sad ću ja da... Dođi, pa ti juriš njega. Dođi. Sad ću ja... Ne, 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 ne. To, to mi tamo. Sad gledam. Sad ću re. Op. Ne, ne, pa ne, da mi pobegneš bre, jao, kako sam se izglupirao sad, kako sam se izglupirao sad, jao, kako mi je za dlaku pobegao,
tamo sam, tamo sam mislio da budem još veći, ajde spoji se sad, što pre se spoji, što bolje da pojedemo još nekog. I ovako nema šanse, pojedemo još nikog dok smo ovako razdvojeni. Ajde, dođi, dođu vam, kao, kako bi te zapravo, dođi to loptice. Ajde, beži dole, dođi ti, feed me please, dođi. Ajde, Turkiš, dođi tebe, čika da pojede, dođi, kako lepo dolaziš u moja usta, dođi, to, jo, nećemo, pustit ćemo ga, jel, ovaj se spaja, ovaj je gadan sad po okolinu, dok se mi ne spaja, sad ćemo ko će da ovdje ispadne, to, ajde sad još malo, sad ću ga ovako, op, ajde, spaji se, to, samo tako, jedi mališa, samo tako, znači, gruvaj masu, gle koliki si debeo, kao svinja si. Idemo dalje, znači, rasturamo. Ajde, samo neko veće, kako bi dobro bilo da pojedemo nekog većeg i da puknemo na tabelu tamo gore. Ovog mogu, mislim, a ne, mogu pojedem. To se, zjebi se. Jao, zjebi se. To, joj, još malo. Pustit ćemo ga. Spaja se, ne. Ne, ako se spoji, nadaleli smo. Znao sam, to je to. Ali mi smo se sad pomerili. Nadam se da neće, ako... Mislim, iako pljune, neće mi ništa biti. Jer sam dovoljno toliko jak. Mislim, toliko jak. Toliku masu jaku imam. To. Sad ćemo dogija. Dogi, gotov si, brate. Gotov si, ako se ne pomeriš, ako mi ne daš ovoga koja. Ajde, puštamo da se... Ajde, spoji se da puknemo. Spoji se. Ajde, dođi, molim te, dođi. Ajde. A što mi bežiš, neću ti ništa, samo ću te pojedem. A on jede, a počeo da jedeš. Sad će ti presedne to što si pojao. Ajde, spaji se više. Šta ti... A spaji se više! Sad ću ga prvim. Što sam se zajebao? Sad sam se raširio. Sad ću da ih sabijem tamo. Dođi. Dođi. Što? Ne. I jao, što se ovaj zajebao. Što? Ovaj krenuo da jede. Ne! Ne vezi, to je to ljudi za ovaj klip. Ušli smo makar u top 10, bili smo negdje 6. 7. To je ekstra. Ako si vidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, komentarišite, klinite neku reklamu ako mi nije teško i subscribeujte se. Pozdrav!